prvom naletu, odnosno na ulazku u zadrugu 6, ali evo, svakako došla si sad. I tad si rekla jednu rečenicu pred nama novinarima koja je meni onako ostala tu negde, da kažem, zaparala uši. Kad smo te svi mi, čak i ja i kolege, pitali o Marijani, ti si negde samo rekla da nećeš puno da komentarišeš, ali da je prosto više ne osjećaš. Da, jesam. Da, mislim, želiš da komentiram to. Pa gledajte, imaju ljudi, ja imam nekako dosta puta osjećaj za situacije, za ljude, recimo kad nekoga vidim, na primjer znam energetska kakva je osoba i tako dalje, možda moglo bi se reći imam neko šesto čulo. Pogotovo smatram da je to kod ljudi izraženo kad se tiče obitelji. Kad si s nekim povezan, blizak, naravno. Tako je. Tako da... Kad se to dogodilo, jednostavno, ja vam to ne mogu opisati, ja sam znala. Znala sam, znam i dalje, znam. Sad se sve dokazalo da je tako kako je. I to je nešto neobjašnjivo, to je nešto van ovog svijeta, definitivno, ali to je moj osjećaj kao sestre bio. I jednostavno, koliko god je bilo možda nekima čudno za reč, ali ja sam znala nju... Da nje jednostavno nema. Eto, kako, šta, zašto, ja to ne mogu objasniti, ne znam kako da to ni prikažem, ali znala sam. Svaka ti čast na hrabrost. Hvala ti puno. Hvala vam. Upoznaš nekog od učesnika zadruge, ko ti se dopada, ko ne i šta misliš, na koji način će oni tebe primiti? Kako će oni reagovati kada budu saznali za ovu tvoju priču i da li će uspjeti to da razdvoje, sad si ti postavio brdo pitanje u jednom, ali da li će uspjeti da razdvoje tu priču koju ti sa sobom nosiš od toga kakva si ti osoba, kako se budeš ponašala prema njima i sve ostalo? Ja kad uđem definitivno ne ulazim da predstavljam ovu priču. Ja ulazim da predstavim sebe. Tako je. I da, znači, im pokažem, ulazim definitivno pozitivnog stava, pozitivne vibre prema svima. Nadam se da će mi tako dočekati. Od učesnika poznajem, da poznajem recimo Damira, naravno jer je bio sa mnom u prošlom šovu. Poznajem Sofiju Unu i ne znam, nisam sigurno... Mislim da je to. Vidjela sam neke učesnike na sistematskom pregledu kad smo bili. Međutim, ne mogu sad reći da ja njih poznajem. Mi smo se upoznali, ali se ne poznajemo. Ja ću te izprasiti. Ne mogu se otmem utisku koliko liči na Marijanu i koliko sve vreme te gledam. Hvala ti, to mi je komplement. Baš emotivno se doživljavam. Krv nije voda. Želim ti da se vidimo u super finalu. Hvala svima. I drži se, i divna si. Hoću tako. Ajde, samo hrabro. Hvala vam. Ćao. Maja Kovačević krenula je put zadruge sa jednom teškom pričom, sa jednim predivnim osmehom, sa fantastičnim duhom i čini mi se vrlo hrabro da se nosi sa svim onom što njena porodica doživjela, preživjela. E, neka ovo bude za sreću. Da. Neka ovo bude za sreću i stvarno... Koji autic? A koliko liči na Marijanu? Da, baš liči. I usne, zubi. Da, ja sve vreme gledam i... Baš liči. Ljudi, Melina, ja sam sve vreme... Razmenjujemo poglede. Mislim da negde kogod ima sestru može da se negde oseti prosto negde i na njenom mestu da, mislim, teško je jako. Ja ne imam, ali zbog... Prvi put sam se čini mi se suočila sa ovom pričom onako... Lično i direktno, da. Pa da, jer neko kad čitaš u novinama, onda sve se nešto nadaš da to nekako nije istina. I to se tamo nekom dešava, da. Ne vidiš nekoga, da. Generalno tako se obudim problemima u životu. Pokušam da ih ignorišem. Dok me ne strpe u glavu, ne postoje. Da, malo da prebacimo i na osmeh. Jer ljudi, ovo je to je show business, to je televizija, to je negdje i usud svega ovoga što javni život nosi. I da, kao što je Maja rekla, da će se
sigurno i da je svesna da se suočava sa osudama, sa tim komentarima. Molim vas kada pišete komentare javnim ličnostima ili bilo kome na društvenim mrežama, imajte, napišite nešto lepo ako vam se nešto... Ako želite nešto da napišete ružno, onda idite u WC pa se sami izderite na sebe. Ajmo da vidimo! Maja je spremno prvo ulazi.